dolaska zaista sjajnih umetnika, tako ću pre svega reći, u Beograd. Jedan od njih, pa kažu među najboljima, ako ne i najbolji danas, violinista Nigel Kennedy, koji ponovo stiže u naš grad za 2 dana, 9. oktobra, i to pravo u Kolarčevu zadužbinu, a 10 dana nakon toga, 19. oktobra, i pravi miljenici, kako kažu beogradske publike, grupa Incognito, sve u organizaciji koncertne agencije My Way. Zato je gospodin Đorđe Milutinović i ovaj put sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Uvek rado kod vas. Uvek rado, i mi volimo da nam dođete jer znamo da donosite samo najave o spektaklima u našem gradu, i zaista kada govorimo i o Kennedyu, ali i o grupi Incognito, svaki njihov koncert se može nazvati spektaklom. I na samom početku, pa evo da krenemo od Nigela Kennedya, da ne zaboravimo, opet se vraćamo u one neke godine da je on prvi strani umetnik koji je gostovao u Beogradu posle bombardovanja 1999. i još mnogo puta dolazio. Koji je ovo po redu? Ovo je 8. put. 8. 7 puta imao rasprodat Sava centar, 1 put Dom vojske u Nišu i 1 put Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu. Ovog puta, evo kažem, jubilarni 10. koncert u Srbiji. I njemu se mnogo dopao Beograd. On je uspostavio neku tajnu vezu, umetničko-emotivnu sa publikom, i imali smo prilike da na nekom 4., 5. koncertu on se seti devojke koja mu je sad na 2. koncertu dala neke note, pita kako je njena karijera i tako dalje, vjerovatno je preko Facebooka, maila ili čega god u kontaktu sa dosta ljudi, tako da dolazi u uslovno rečeno svoj drugi ili treći grad, pošto živi na relaciji Britanija-Poljska, vjerovatno je Beograd tu negde u vrhu njegovih favorit gradova, i uvijek je volio da predstavi neka svoja nova dela i nova muzička otkrića, jer on je, znači, nije jednostavni reproduktivac, on svemu što radi daje svoj pečat, svoju boju, svoje ime i neku novu energiju i neko novo spoznavanje, tako da ovog puta imamo susret sa programom koji se zove Bach sleće Fats Wallera. Fats Waller je čovek koji je u korenima džeza i dosta onoga što se danas svira kao evergreenovi potiče upravo od njega, i Nigel je upravo izučavajući Baha došao do nekih zajedničkih tačaka i dodirnih tačaka. Kako, to ćemo vidjeti u sredu i četvrtak, pošto je koncert jedan rasprodat, i to će biti jedna vrlo interesantna i izazovna kombinacija ozbiljne muzike u prvom delu i džez muzike u drugom delu. Da, koncert će biti podeljen na 2 dela, što je vrlo zanimljivo. Pre nego što još nešto kažemo malo o Kennedyu, kako ide prodaja karata ovaj put? Je li ima uopšte još karata? To je u stvari pravo pitanje. Za prvi koncert možda je ostalo 10-15, ono što je bilo pod rezervacijama, to više nije. Za drugi koncert ima oko 150 ulaznica, što znači da je realno da do sutra popodne više ne bude ulaznica, da bude karta više, da bude dosta ljudi bez karata, ali u ovom prostoru koji je Nigel Kennedy hteo da bude akustični, jer to je koncert tipa recitala. Kolarac je pravo mesto za to, to je neka mera, pa koji stigu da kupi kartu, to je to za ovaj put. To je to za ovaj put, kažu da su njegovi mentori bili inspiracije za ovaj jedinstveni program. Naravno. Kažem, ja kad sam gledao 4 godine, slušao, izvinite, a može i gledao. Može i gledao 4-godišnja doba njegova, ja sam sebi uvatio da sedim na ivici stolice i da gledam potpuno opčinjeno, kao da gledam Barcelonu, Mesija, Čavija i Inijestu kako daju gol, koliko je tu bilo energije i nekog novog života. U ovom Bahu koji je mešan sa džezom, on sam kaže da izuzetno ne voli studente koji sviraju Baha da bi dobili veću ocenu i ne razume tehniku samu po sebi ako neko nije pronikao u duh dela, i ono što on donosi jedno potpuno novo muzičko iskustvo i potpuno novu predstavu tog dela, u ovom slučaju Baha i u ovom slučaju Fats Wallera. Tako je, dakle 9. oktobar, velika sala Kolarčeve zadužbine. I 10. oktobar isto u 8 uveče. U 8 uveče, dakle 20 sati, a 10 dana nakon toga uživamo u njihovom spektaklu, grupa Incognito, za koju kažu da zaista jesu miljenici beogradske publike, njihov energični nastup, spoj starog i novog. Mi tako lepo najavite da meni ne ostavite ništa. Samo da kažete da. Evo sad Nigel Kennedy ide, a preko njega. Ne, evo ja ću da vas pitam kako je i za njihov koncert ovaj put interesovanje. Tu imamo malo duži period, bit će još karata. Oni su sledeće subote u Domu sindikata.
Oni su isto miljenici publike, od 96. su dolazili u nekoliko navrata, uvek su to bile rasprodate dvorane i uvek je bila neobično dobra atmosfera. Ja se sećam prvog koncerta 96. godine, kada smo obično pred koncert sastanak sa obezbeđenjem, gde smo razgovarali šta će biti ako publika ustane i krene kabini da igra, i bila je samo razlika u tome što publika nije ni sela, nego su 2 sata i 40 minuta potpuno kupili Bluja i sve ono su rekli, vi ste potpuno neverovatan narod. Znate, beogradska publika i srpska publika su izuzetno kulturni i edukovani. Znači, ljudi koji dođu na Inkognita, koji dođu na bilo koji koncert, znaju 90% programa i umetnik se prosto oduševi koliko ga publika razume i zna da reaguje tačno gde on hoće. Tako da su beogradska publika na prvom koncertu kupila Inkognita za vijek i vijekov. On je gostov u više navrata bio i na Nišvilu i postoji ono divno saznanje da svi koji vole acid jazz i kojima Inkognito znači nešto, znaju da će biti koncert, da će sala Doma sindikata sigurno biti puna i da će biti u tom za nijansu, odnosno ne znam, dosta manjem prostoru od sala centra, sigurno dobra atmosfera i 11 ljudi na sceni, 2 pevačice, pevač, duvači, da će vratiti publiku u neke godine 90. kada su imali najveće hitove, međutim njihova aktuelnost je permanentna. Oni su tako aranžmanski urađeni i tako su dobri muzičari i tako dobre stvari rade i ono što je bilo pre 20 godina napravljeno još uvek je aktualno, još uvek se sluša i kod njihovih poklonika i po kafićima i još uvek su, kažem, aktualni, njima vreme ne znači ništa. Što znači da ćemo čuti neki od tih sjajnih hitova, Always There, Positivity, Still a Friend of Mine. Ja samo čuti, vi pričate redi. Morat ćemo to da čujemo. U stvari, oni će promovisati prošlogodišnji album. Prošlogodišnji album, ja ne znam realno šta je od toga postao hit, ali album izuzetno moćno i kvalitetno zvuči i u svakom slučaju ljudi koji znaju i poštuju, znaju šta se dešava na albumu. Oni koji ne, preporučujem da dođu na čas acid jazza, neću tići kući razočarani, jedino možda sa malim bolom u nogama od trupkanja sat i po 2. Sasvim sigurno, jedno čekamo. Još jednom, dakle, Inkognito 19. oktobra u Domu sindikata, u pola 9, a 9. oktobra za 2 dana u 8 uveče u Velikoj sali Kolarčeve zadužbine fantastični Nigel Kennedy u kome ćemo sigurno uživati, a znam da ni za vas nema predaha, da ćemo se vrlo brzo posle Inkognita videti za neke naredne nastupe. Kako ste sve rekli, ja samo klimam glavu. Hvala vam mnogo.